Nismo dnevnu štampu sada. O svim aktualnim temama razgovarat ćemo sada sa Tanjom Miščević. Ona je šefica pregovaračkog tima Srbije sa Evropskom unijom. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima od jutra. Krenut ćemo od politike. Ima nekoliko tema koje sigurno sam bi bile interesantne da ih vi prokomentarišete, ali možda najinteresantnija sa naslovne strane politike je Ugljanin traži međunarodne snage u Sandžaku. Pa o čemu je reč? Dakle, Bošnjačko nacionalno veće, na čijem je čelu Sulejman Ugljanin, traži od Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da bez odlaganja u Sandžaku obezbedi prisustvo međunarodnih snaga za sprečavanje konflikata, kao i da preduzme druge preventivne mere u cilju zaštite bošnjačkog naroda u severnom delu Sandžaka koji se nalazi pod upravom Srbije. I na to je reagovao i ministar Ljajić, lider SDPS-a, rekao je u Prijepolju da ta stranka želi da završi posao koje je započela i da kaže dosta primitivizmu i nacionalizmu, a misleći i na ovu izjavu Sulejmana Ugljanina. Kako je vi vidite? Ja mislim da je već i ministar spoljnih poslova, gospodin Dačić i gospođa Paunović, direktorka kancelarije, rekla da je to prosto besmislen zahtev. A čemu uopšte taj zahtev? Pa ako mi dopustite genezu, prvo izborna je kampanja, gospodin Ugljanin se bavi izborima, ja se ne bavim izborima, ali očigledno ovo treba pratiti u kontekstu svega onoga što se u izbornoj kampanji koristi. Međutim, postoje naravno ona sredstva koja su dozvoljena i ona koja su nedozvoljena. Ne treba uzbunjivati narod nečim kao što je poziv mirovnim snagama. Mirovne snage se, da prosto pojasnim, snage Ujedinjenih nacija upućuju tamo gde postoje sukobi. O kakvim sukobima on ovde govori? Dakle, reč je o nečemu što smo mi u ovom poslu kojim se ja bavim pregovorima već do sada imali priliku da vidimo od Bošnjačkog nacionalnog veća i gospodina Ugljanina. To je njihovo nezadovoljstvo rešenjima koje su predviđene akcionom planom koji smo radili u kontekstu poglavlja 23, posebno u domenu nacionalnih manjina. I stalno kažu da, odnosno Sulejman Ugljanin stalno ističe da praktično zahtevi Bošnjaka nisu ispoštovani. Oni ni nisu mogli biti ispoštovani. Dakle, akcioni plan je plan za sve nacionalne manjine u Srbiji. Nije mogao da odgovara na zahteve jedne pojedinačno. On je kompromis i konsenzus svih nacionalnih manjina i na... Prosto gospodin Ugljanin to svakako neće reći, ali kada smo počeli da radimo, vrlo aktivno su učestvovali, njihovi predlozi su aktivno prihvatani. Sve dok nismo došli do pitanja autonomije Sandžaka, jer to prevazilazi i okvir akcionog plana i okvir Srbije. A Sandžak... da li je to pitanje i postavljeno? Dakle, koje su bila njihova pitanja? Ne, pazite, to nije pitanje uopšte za akcioni plan unapređenja položaja nacionalnih manjina u Srbiji. O tome smo razgovarali. Dakle, o zakonodavnim i praktičnim rešenjima koja postoje sada ili koje je potrebno menjati da bi unapredili položaj nacionalnih manjina u Republici Srbije. Ovo je priča sada sa juga Srbije. Ajmo sada na zapad, na granicu sa Hrvatskom. Svi pričaju o tome, dakle, i srpski mediji ovde, a i tamo mediji u Hrvatskoj. Svi se navodno pozivaju na nekakve izvore iz Brisela, neimenovane, koji tvrde da će Hrvati krenuti ove nedelje u veoma aktivno lobiranje o tome da se mi sprečemo, odnosno da se vi sprečete da se otvore poglavlje, odnosno prvo ovo 23 o pravosuđu. Da li će to Hrvati zaista i da urade? Dobro ste rekli da se mi sprečimo, dakle ne samo mi u pregovaračkom procesu, ali kako bih vam rekla, niti imam naznake, a niti vidim razloge da je tako nešto potrebno. Naime, jeste čuli vi tako nešto? Ne, da nekako posebno lobiranje se sprema, ne, nikada ni iz Brisela ni iz Zagreba nisam čula. Pre tri nedelje sam bila tamo i razgovarala upravo o ovim temama. Ono što ove nedelje zaista treba da se dogodi, to je da nakon uskršnje pauze u Briselu naše kolege ponovo počnu da razgovaraju o sadržini i svim dokumentima kako bismo bili spremni da do kraja holandskog predsedavanja i otvorimo poglavlja 23 i 24 za pregovore. Tako da će oni sada ponovo započeti tu raspravu i onda se očekuje da i Hrvatska kaže svoje mišljenje o daljem toku, odnosno da prihvati ono što se naziva izveštaj o ispunjenosti mera. Ali čujemo mi mišljenja iz Hrvatske? Da, i mi ih čujemo. I to putem medija. Ako gledate hrvatske medije, onda vidite da je vest broj 1 zahtev Zagreba o izmeni zakona o suđenjima za različitosti
ratne zločine po kojem Srbija, kako oni kažu, može da procesuira dela počinjena u drugim zemljama bivše Jugoslavije i sad šta rade? U stvari insistiraju na tome da se poboljša položaj njihove manjine. Prvo da nam objasnite iz kog razloga je sporan taj zakon o suđenjima za ratne zločine i pod broj dva kakav je to čime su Hrvati nezadovoljni. Kakav je položaj njihove manjine? Samo ako smijem najpre, ono što je gospodin Kovač, ministar spoljnih poslova Hrvatske, juče rekao se, i što sam ja, moram da priznam, mnogo uočila kao jako važnu stvar, to je nastavak rečenice za zatvaranje pregovora Srbije o članstvu sa Evropskom unijom. Dakle, to je potpuno dve različite stvari. Mi sada govorimo tek, kao što ste rekli, o otvaranju ova dva pregovaračka poglavlja. Do njihovog zatvaranja ima tu ne samo te dve, već 202, 2002 stvari koje još moramo dodatno uraditi, unaprediti, jer da ih nema ne bismo vodili pregovore. Dakle, to je čitava poenta priče. Zato postoji akcioni plan. I o pitanju univerzalne, kako kolege iz Hrvatske to zovu, regionalne jurisdikcije i o pitanju demokratske participacije, učešća hrvatske nacionalne manjine u zakonodavnim telima u Srbiji, takođe smo u tim dokumentima predvideli i nekakva rešenja. Da probam da vam objasnim, da ja nisam pravnik, u pravilima međunarodnog javnog prava, posebno humanitarnog prava, ratni zločini nikada ne zastarevaju i na one koji se smatraju ratnim zločincima postoji zapravo mogućnost da gde god da se nalaze i bilo kakvu vezu da imaju sa državom, čak i da nemaju vezu, da su samo u prolazu, država može da ih zadrži, da im sudi ili da ih isporuči Međunarodnom sudu. E, to je princip koji je Srbija preuzela usvajanjem ovog zakona o univerzalnoj nadležnosti. Taj zakon je usvojen 2004. ako se ne varam. Taj zakon je pisan na osnovu mišljenja i stavova međunarodnih eksperata, ne domaćih eksperata, zato što se smatralo da je to zapravo jako dobro rešenje za situaciju u kojoj se nalazi pitanje rešavanja ratnih zločina, ne samo u Srbiji, nego i u regionu. I zahvaljujući tom zakonu, mi zapravo imamo i mogućnost da se i ovde u Srbiji sudi onima za koje se smatra da su počinili ratni zločin. Ali činjenica da... Očigledno nije, zato što postoje različiti stavovi. Mi ne idemo protiv pravila međunarodnog javnog prava. Mi smo prihvatili ono što je jako veliki deo sveta prihvatio. Pa je onda to sporno njima. Zato što postoji i drugo mišljenje. Samo na teritoriji ili samo državljane svoje države trebalo biste da... Činjenica je da postoje jake zemlje u Evropskoj uniji koji vode tu grupaciju zemalja koji mogu da odluče o svemu, pa i o nama u ovom slučaju. Ali da li je Hrvatska takva zemlja? Da li ona ima tu političku jačinu, odnosno taj ucenjivački kapacitet, ali to može tako da se nazove? Htela sam da vas prekinem, samo da kažem, nema grupe zemalja koja se protivi ovom rešenju i koja je direktno rekla ovaj vaš zakon nije u skladu sa pravilima, zato što nema pravila Evropske unije u toj oblasti. I ne treba niti jednu podcenjivati, jer sve važne političke odluke se donose jednoglasnošću iliti konsenzusom 28 država članica. Svaka od njih može u svakom momentu da iskaže neki svoj bilateralni zahtev, ali upravo na tome insistiram. Ukoliko postoji bilateralni zahtev, onda ga bilateralno rešavamo. Hajde da sednemo i o tome. Pričamo... A ja tako to treba da gledamo? Ili možda treba da gledamo upravo ovo što je Srđan pitao, da treba da gledamo da je taj jak blok evropski rekao, ajde sada Hrvati, vi rešavajte probleme sa Srbijom. Da su prosto, jel ne treba ili treba da doživljavamo Hrvatsku kao zemlju nadležnu za naš budući put ka Evropskoj uniji? Hrvatska prirodno mora biti najzainteresovanija da Srbije i svaka od država regiona postane članica Evropske unije, jer smo mi prirodni blok sutra u Evropskoj uniji, danas kao deo šire konteksta
Evrope. Hrvatska, naravno, najbolje osjeća šta znači pregovarati sa Evropskom unijom, jer su njihova sećanja na same pregovore jako sveža. Ona zna, Hrvatska, dakle, kako izgleda kada vam blokiraju pregovarački proces, što se njoj dešavalo. I baš zato je Hrvatska u nekoliko navrata vrlo jasno rekla da neće blokirati susede u evropskim integracijama. Mi od Hrvatske stvarno jako puno očekujemo u smislu prenosa znanja, prenosa iskustava, razumevanja čitavog procesa. I to... ta pomoć njihova najbolje dolazi kroz sam pregovarački proces. Jeste razgovarali tamo sa nekim iz Hrvatske? Vrlo vidimo, nama je potpuno jasno zašto ste vi u stvari šefica našeg pregovaračkog tima. Vama to vrlo ide. Dakle, vama je diplomatija nekako sastavni deo, ne samo i vaše ličnosti, nego prosto vidi se vaš ogroman trud. Ali da li vas negde intimno, da li jednog trenutka kada gledate vesti, slušate, razgovarate sa prijateljima, sa kolegama, da li se zapitate pa čemu sad ovo? Ko je taj ko lansira takve neke projektile protiv nas? Vrlo brižljivo čitam, zato sam i rekla, svaku izjavu, zato što tako zapravo dajemo argumentaciju. Jer upravo to što se izjavi iz Zagreba nama ide u prilog, zapravo ja je čitam tako da će kolege vrlo brzo nam dati, kako se to kaže, zeleno svetlo i krenuti dalje u razgovor. Ono što zapravo ja radim, i ne samo ja, ministarka za evropske integracije, gospođa Joksimović, svaki put kada god razgovaramo, ne samo sa kolegama iz Hrvatske, nego sa svim predstavnicima država članica, mi upravo ovo govorimo o čemu smo mi sada od jutros razgovarali. Razjašnjavanju onoga šta radimo. Apsolutno. Apsolutno razumeju, jako cene, pa pogledajte izveštaje, jako cene ono što je urađeno u Srbiji, primećuje se veliki pomak i primećuje se ono što vidite i vi od jutra za entuzijazam, a to je jako važno. Da, i ono što je takođe komentar kada slušamo neke hrvatske zvaničnike i hrvatske novinare, odnosno novinare iz Hrvatske, jeste da posle Prištine, odnosno posle pregovora sa Prištinom, kaže, morat ćete da pregovarate i sa nama. I to se u stvari sada i dešava. A šta se dešava u Prištini, odnosno šta se dešava na Kosovu? U Večernjim novostima naslovna strana, premijer Vučić poručio sunarodnicima na severu Kosova i Metohije, nećemo ostaviti Srbe sa Kosova, ne mogu kapanske patriote da sačuvaju Kosmet, nego samo ekonomski jaka Srbija, odbranit ćemo Trepče, ona je kičma opstanka, u Zvečanu otvaramo novu fabriku. I to je na skoro svim naslovnim stranama današnje dnevne štampe i Politika piše Srbija neće dati ni Trepču ni Gazivode. Neka je Bogom prosto Srbima koji su bacili bombu i pucali na sportsku halu u Zubinom potoku, poručio premijer Srbije juče na severu Kosova i Metohije i vrlo jasno stavio do znanja da je reč, o Srbima koji su to uradili. Zašto se to tako radi? Više informacija prvo. Ja nemam svakako. Oko toga ne. To će svakako oni koji se bave i pitanjima bezbednosti i sigurnosti i premijera i situacije dole. Ali ako smijem da prokomentarišem, jako važna poseta i ona jeste u kontekstu normalizacije. Dakle, normalizacija nisu samo pregovori u Briselu na najvišem političkom ili tehničkom. Je to sve prati Brisel? Da li Brisel sve to gleda? Apsolutno. Gde ko ide i ko šta govori? Apsolutno. Pazite, mi ponekada zaboravljamo da sve to što sada imate ispred sebe čita se i u Briselu, vrlo pomno, nekada na srpskom, a nekada prevedeno, pa se ponekada mora objašnjavati da se, kako bih rekla, stvari izgubile u prevodu. I što može da se desi. Da, apsolutno može da se desi, da stvari nisu, odnosno poruke nisu dobro razumeli. Ja bih voljela da Brisel dobro razume ono što je posebno premijer istakao. A kako što će Brisel razumeti to da je bačena bomba na sportsku halu u Zubinom potoku noć pred dolazak premijera Srbije i da premijer Srbije kaže to su uradili Srbi? Ja se nadam da će razumeti u tom kontekstu dajte da pojačamo priču o normalizaciji. Jer tek u uslovima kada imate normalni život i među Srbima i među Srbima i Albancima, ovakve stvari se zaista da neće dešavati. Ali da li treba podsjetiti sa druge strane da se to isto dešavalo i Vojislavu Koštunici dok je bio predsjednik? Isto se dešavalo incidente, isto ili slične
su se dešavali dok je Boris Tadić bio. To je tačno, ali to nije argument. To prosto ne može da bude naša budućnost. To je naša prošlost i o tome zapravo je juče bilo i najviše reči, a to je da Srbi dole nisu ostavljeni sami od strane vlade Srbije, da se i tekako vodi računa. I kažem, ono što bi volela da Brisel dobro zapamti i dobro primeti jeste ono na čemu insistiraju sve kolege i naravno gospodin Vučić u dijalogu, a to su teme za koje imamo interesovanja da budu predmet razgovora. Jedno jeste zaštita srpske kulturne baštine, a drugo je imovina. Već jako dugo se zahtevi da razgovore u ove dve oblasti otvaraju i postoje. Kada se o tome ne razgovara, onda imamo konfliktne situacije, onda imate raspravu u UNESCO-u, što nije moralo da se desi da se pitanje zaštite baštine otvorilo tokom dijaloga, ili spori rasprava ili jednostrano rješenje, kako god hoćete, od strane Prištine u slučaju Trepče ili Gazivode. Dakle, to su stvari upravo o kojima se tokom dijaloga dalje treba razgovarati. I onda Hag, odnosno tribunal, kao neka vrsta hladnog tuša, da li se on čuva kao kec u rukavu za opet nekakvo ucenjivanje. Hag i dalje traži troje radikala, to je piše Dnevnik Danas na naslovnoj strani. Haški tribunal ne odustao od izručenja Radete, Jojića i Ostojića. Da li ovo može da bude nekakvo sada iznenađenje? Nije iznenađenje. Obaveza saradnje sa tribunalom. Na pregovore mislim na pregovore. Jako dobro pratimo ovu situaciju. Pod naslovu piše, a to naše tela koje se time bave ovde i gospodin Obradović koji posebno prati šta se dešava u Hagu, gospodin Saša Obradović, izveštavaju tribunal o situaciji, odnosno šta se preduzelo, kakve aktivnosti su se preduzele. Poslednji izveštaj gospodina Bramerca, dakle glavnog tužioca iz decembra prošle godine, nije imao ni jednu zamerku, naprotiv, pohvalio je saradnju Srbije sa tribunalom. Naravno da ta saradnja mora se nastaviti, pa to je jedan od tih, kako ih mi nazivamo, regionalnih uslova, specifični za zemlje regiona kome pripadamo, nažalost, zbog svega onoga što nam se dešavalo, i naša obaveza nije nepoznata i postoji. Samo za kraj da kažemo, dakle, poglavlje 23, kada očekujemo da će biti otvoreno i da li je, kao što se i priča, da li će biti otvorena zajedno 23 i 24? Da. Dakle, zajedno 23 i 24, eto, sve radimo. Mi smo ovde kod kuće u poslednjoj fazi završetka svih potrebnih dokumenata da bi krajem holandskog predsedavanja, krajem juna meseca ove godine, mogli otvoriti ova dva poglavlja. Rekoh negde tokom ovog našeg jutrošnjeg razgovora, to je tek otvaranje. Jako veliki posao nas čeka. Ono što pokušavamo, a tu smo stvari doveli, što se nas tiče potpuno do kraja, je da i poglavlje koje se odnosi na javne nabavke takođe tom prilikom otvorimo. Sad, možda će vama i vašim gledalcima biti čudno zašto javne nabavke, ali nema uspešne borbe protiv korupcije, to je poglavlje 23, bez praćenja tokova u javnim nabavkama. Kao što znate, tu uvek ima prostora, ne samo u Srbiji, svuda, uvek ima prostora za koruptivne aktivnosti. Dakle, na tome radimo i ne vidim da postoji ni politički ni tehnički razlog zašto ne bismo to uspeli. Da preskačemo buduće svaku temu koja se odnosi na eventualno hrvatsko podmetanje noge. Ne, nego razgovaramo. Treba da sednemo i da razgovaramo. Da li preskačemo to u štampi ili prosto u emisijama, jer zaista tu nema nikakvog materijala za priču? To bi trebalo da bude važna stvar u razgovorima dve države i da se na tom nivou stvari završavaju, a normalan život u regionu ne sme biti opterećen tim. Hvala vam. Hvala vam. U Srbiji ima 842.000 ljudi koji nemaju završenu osnovnu školu. Od februara u pet kazneno popravljenih